večer, dragi gledalci. Dobrodošli u emisiju Otvoreni ekran, televizije Kanal 9, kao i svakog petka, opet ćemo se družiti večeras. Pre nego što krenemo da obrađujemo temu koju smo odabrali, a zove se nezakonito postupanje banaka, želeo bih da vam saopštim jednu ekskluzivnu vest koja će se ticati i možda je obradovati 3000 porodičnih domaćinstava u Novom Sadu. Dakle, u jednoj od prošlih emisija posvetili smo pažnju štetnim odredbama, ugovornim odredbama između javnog preduzeća Zavod za izgradnju grada, koji je prestao da važi decembra meseca 2016. godine, i investitora individualnih stambenih objekata. I na osnovu te emisije koja je bila, mislim, pretprošla, šta se desilo do današnjeg dana. Dakle, radosna vest je da je gradonačelnik Novog Sada, gospodin Miloš Vučević, shvatio zahtev, osnovani zahtev, novosadskih individualnih graditelja, te je naredio i naložio, da kažem tako, upravi za građevinsko zemljište i investicije, se vidi kako i na koji način to da se reši. Kao što mi je poznato, Organizacija za zaštitu prava potrošača Prosperitet već 2 godine vodi ove aktivnosti u cilju pomaganja i rešavanja problema oko ugovora između Žiga i investitora individualnih stambenih objekata. Formirao je, kao organizacija potrošača, formirala je svoj predlog koji je uputila nadležnim organima vlasti Novog Sada i tu se malo bilo zastalo u rešavanju ovog pitanja, ali konačno, eto, gospodin gradonačelnik Vučević je izdao nalog da se to mora konačno okončati, da se vidi šta i na koji način će se činiti. U tom smislu, vest je ekskluzivna, jer sam predvodio delegaciju kao predsjednik organizacije potrošača Prosperitet u sredu. Sastali smo se sa gospodinom Dejanom Mandićem, načelnikom uprave za građevinsko zemljište i investicije, izložili problem i naše viđenje načina rešavanja problema, 3000 novosadskih domaćinstava. Tada su nam saopštili da su oni izvršili obradu, njihova stručna služba. Imamo sve podatke koliko ima oštećenih graditelja po starom zakonu o planiranju izgradnje od pre 10 godina i koji su sačinili ugovore sa tadašnjim javnim preduzećem Zavod za izgradnju grada. Znači, da ne bi sada išao u detalje, uglavnom, uprava je odradila svoj deo posla i ostalo je da se dalje nastavi sa radom kako bi se pripremio adekvatan predlog za rešavanje ovog pitanja koji će ići u pravcu pre svega gradonačelniku Novog Sada, a potom će ići na sednicu Skupštine grada. Dakle, složili smo se, naša delegacija i predstavnici, ili da kažem tako, čelnici uprave za građevinsko zemljište i investicije, da je neophodno formirati radnu grupu u kojoj će ući predstavnici organizacije potrošača Prosperitet kao legitimni zastupnici, odnosno predstavnici ovih oštećenih građana, odnosno potrošača. Tako da ta radna grupa mešovita ima zadatak u roku od 15 dana da pripremi valjan predlog kako bi se ovo pitanje rešilo. To je jedna ovako od, ja mislim, veoma važnih vesti koje nije objavljeno ni jednim medijima. Evo, privilegija je večeras da u ovoj našoj današnjoj emisiji to saopštimo. Istovremeno želim da saopštim da sam kao predsjednik organizacije potrošača Prosperitet pozvao sve one ljude koji su nam se javili s ovim problemom za utorak. U 17 časova imat ćemo zbor tih potrošača, tih građana, da ih detaljnije upoznamo dokle se stiglo sa rešavanjem i tretiranjem ovog pitanja. Dakle, to je nešto što, eto, što kažu, vidite da ima mogućnost da se reši kada postoje volja sa obe strane, a očigledno grad, odnosno čelnici grada, imaju želju da isprave 10-godišnju, što kažu, nepravdu koja tereti 3000 porodičnih domaćinstava. No, večeras ćemo razgovarati o takođe veoma bitnoj temi. Ona nazvana je nezakonito postupanje banaka. Povod ove emisije jeste stav predsjednika Vrhovnog kasacionog suda vezano za naknadu za obradu kredita, o kojoj smo govorili u jednoj od prethodnih emisije kada je kod mene u emisiju gostovao gospodin Dejan Gavrilović, predsjednik organizacije potrošača Efektiva, koji su dosta kao organizacija doprinulo da se otvori Pandorina kutija vezano za ispravljanje ovih nepravdi u odnosu banaka i klijenata.
No, pre nego što otvorimo to pitanje sa mojim uvaženom gostom, koga bih predstavio, advokatom Željko Kuvizić, koji je inače pravni savjetnik organizacije potrošača Prosperitet, koji želim dobroveče i zahvaljujem vam se što ste došli da razgovaramo o ovako jednoj bitnoj temi i da upoznamo naše gledalce, odnosno potrošače, sa pitanjama naknade obrade kredita od strane banaka. Dobroveče, gospodine. Dobroveče, hvala za priliku da razgovaramo o tome. Znači, ljudi treba da svoja prava uvek i na pravi način ostvaruju. Ako niko drugi neće ih uzeti, onda će ih uzeti zaštitni potrošača. Eto, ja bih u tom kontekstu, pre nego što otvorim ovo pitanje, hvala, upozorio našeg gledalca na još jednu činjenicu, a ona se odnosi, kad se govori o prevarnim radnjama od strane pružaoca usluga ili trgovaca, onda se često puta to dovodi u vezu sa ljudima koji su dovoljno neinformisani, odnosno ljudi koji su manje obrazovani i tako dalje. Međutim, želeo bih da večeras da skrenem pažnju, obzirom da se radi o jednoj sličnoj temi, o prevarnim radnjama vezano za nuđenje kredita putem interneta, što mnogi naši gledaoci možda i ne znaju, ali neki, nažalost, u nedovoljnoj meri su obazriju po tom pitanju. Dakle, mi koji smo, da kažemo tako, obrazovani u delu da baratamo sa računarima, sa internetom, sa elektronskim mrežama i tako dalje, također smo izloženi prevarnim radnjama, baš po pitanju, eto tako, smišljene obmane u vezi sa kreditima. Dakle, imamo činjenicu da dobijete na vaš mail gde kaže odobravamo povoljne kredite. I onda vam daju instrukcije šta vi dalje treba da činite da bi dobili određenu informaciju koja je vas ovako u prvom momentu zaintrigirala. Zatim vam šalju upit da bi vi mogli da pitate šta to znači kredit. Vidite kako vas perfidno uvode u prevarnu radnju. Onda vam odgovori ispunite upitnik sa podacima, pa vam odgovore primavljenje u ponuda je, jer se radi o kamati od samo 1,8% na godišnjem nivou za kredite koji nude. Zatim nastavite ispunjavanje upitnika prema instrukcijama koje dobijate elektronskom poštom. I vjerovatno su to podaci. I onda vam upravo traže kopiju pasoša, vozačke dozvole, lične karte. I vi kao naivan i nedovoljno obazriv šaljete sva ta dokumenta tražiocu i dobijate onda ugovor na potpis i obećanje da će vam isplatiti novac na tri načina koji vama najviše odgovara. Vi naravno potpisujete ugovor, sve misleći da to nije nešto naročito ozbiljno, da on neće uspjeti u toj prevarnoj radnji putem interneta. I na kraju onda vam kažu da će se primeniti zakon, na primjer, Velike Britanije. A onda, kada bi okrenuli list i smislili šta je to u pitanju, ako ispunite formular, može da vam se desi sledeće. Znači, čega želimo da upoznamo naše potrošače, naše gledalce, širi auditorijum. Pod jedan, izvršili su vam krađu broja kreditne kartice. Pod dva, ukrali su vam identitet. Zatim, da vas na taj način nagovore da u nedogled plaćate razne troškove da bi vam navodno kredit bio odobren. To vam je jedan postupak koji se provodi putem elektronske, da kažem, komunikacije ili takozvane elektronske trgovine, gde zaista postoji mnogo ljudi koji su, nažalost, zbog svoge, što kažu, neznanja, neobaveštenosti ili lakomislenosti, došli u određeni problem, te iz tih razloga, obzirom da ova naša emisija, odnosno sve naše emisije su edukativnog karaktera, želimo da podignemo svest potrošača, odnosno građana, i na ovaj način želimo da ukažemo kako postoje prevarne radnje što se tiče kredita i na ovaj način, znači putem interneta.
Naravno da ćemo u nekoj od narednih emisija obraditi sve što se tiče internet ili trgovine elektronskim putem ili trgovine na daljinu. Barem osnovu neku. Osnovu da bi ljude upoznali, obzirom da tačno znamo šta treba da odaberemo kao temu, a odabir tema proističe iz žalbi i reklamacija potrošača koji nam se obraćaju. Pa na taj način smo i kompetentni i moja malenkost da pokušamo da stvorimo pravu kontakt emisiju sa gledaocima. Internet je blagom dat, ali mora čovjek biti pažljiv. I šta je zaista tužno jeste da uglavnom starija generacija podlegne ovakvim nekim prevarama. To sad mlađi znaju, znači kad ide u onom baru gde je ova adresa HTTP, treba da stoji S. Znači, to je znači sigurna linija. Čim nema tog S, znači na početku domena, zamislite se dva puta i razmislite da li ćete da date svoje lične podatke. To je to jedan savjet. Jednostavno je podržavati ga i neće biti nekih većih problema. Isto tako i e-mailom stiže sve i svašta. Ako ne znate ko je pošiljalac, ako nikad niste čuli za njega, nemojte pridavati pažnju o tome, samo ga izbrišite, tu elektronsku poštu i bit će nam svima bolje. Znači, naročito vama. Jeste, i starije osobe, pogotovo sve bake i deke koje imaju unučad i decu van zemlje. Imaju pristup internetu. Imaju pristup internetu i naučili su da vrate internet, a usput u pauzi kad ne komuniciraju sa svojim rođenima, onda su izložili upravo ovakvim i sličnim prevarnim radnjama. Dakle, to je jedno ovako upozorenje na početku naše emisije koje će verovatno koristiti našim gledalcima. Večeras, dakle, bazirali bi se na temu nezakonito postupanje banaka. Mi smo obradili u jednoj vrlo kvalitetnoj emisiji u jednočasovnoj pre par nedelja vezano za švajcarske kredite, vezano za naknadu. To je isto još jedan od gorućih problema. I govorili smo sa kompetentnim ljudima iz naše partnerske organizacije, odnosno partnerske organizacije Prosperiteta, Efektive iz Beograda, sa kolegom Dejanom Gavrilovićem i kolegom Cerovićem. I tu smo dosta stvari, što kažu, izneli i edukovali potrošače. Možda samo kratko da ponovite, znači, i sad. Sad, nećemo se večeras vezati, zato što smo težinu dali u toj emisiji upravo švajcarskim kreditima, gde je sve lepo objašnjeno, nalazi se sada na YouTube, nalazi se na internet stranice Prosperiteta i tako dalje. Preporučujem da je pogledati. Jeste. Čim budem izašao i nam. Jeste, i pogledat ćete, naravno, kvalitetna emisija. Dakle, večeras isključivo ćemo da se baziramo samo na konkretnu stvar, a to je nezakonito postupanje banaka vezano za naknadu za obradu kredita. Povod zašto sam vas ja pozvao kao gosta jeste što ste stručan, što ste advokat. I da kažem našim gledalcima, gospodin Kuzić je po ugovoru u poslovnoj tehničkoj saradnji naš pravni savjetnik, odnosno pravni savjetnik organizacije za zaštitu prava potrošača, i sve nama što nije jasno i što mi nismo kompetentni da rešimo, naravno tu je on da nam pomogne. Još jednom demonstriram kako Prosperitet ima kvalitetni kadar, da li u okviru same, a naravno i član je organizacije potrošača Prosperitet, kao i još nekolicina drugih njegovih kolega advokata. Dakle, naša kancelarija i naše savjetovalište je otvoreno za sve struke i sve pojedince koji su dobronamerni i žele da pomognu običnim građanima, običnim narodu, ono što mi kao organizacija potrošača Prosperitet na koji način i funkcioniša. Dakle, gospodin Kuzić, ja bih krenuo sa stavom predsjednika Vrhovnog kasacijenog suda, koje su objavili danas svi mediji, juče, jel te? Juče, najprej da je i danas prenosio. Vezano, da, za ovu problematiku koju želimo večeras da tretiramo, pa na tu temu da date svoje stručno viđenje, koliko značaja ima ovaj stav predsjednika Vrhovnog kasacijenog suda u postupku sudskih sporova koji se vode na hiljade i koji će se voditi. Usto da kažem, večeras ovo kada odradimo, da napomenem da je organizacija za zaštitu prava potrošača Prosperitet takođe voljna da svojim sugrađanima, ne samo Novom Sadu, Vojvodini,
da pomogne u smislu da nam se mogu obratiti za pravni savjet i pomoć vezano za ostvarivanje njihovih prava. Naš pravni tim će svaki pojedinačni slučaj da razmotri i da oceni da li ima elemenata da se ostvari to pravo nadoknade, jel, zbog, da kažem tako, štetne odredbe ugovora, nezakonite odredbe ugovora. Pa izvolite, dosta sam ja dao, što kaže, uvod. Ne, vrlo je lepo, znači, objašnjena, znači, situacija. Jeste. Situacija je sledeća. Banke su, kad su ugovarale te kredite, to nisu bili samo Švajcarci, bili su i druge vrste deviza, ali uglavnom su bile Švajcarac, ugovarale su i nešto što im ne pripada. A to nešto što im ne pripada jesu troškovi obrade kredita. Znači, ono što je zaista osnovna delatnost, jedna od osnovnih delatnosti svake banke, jeste davanje kredita. Na te kredite oni ubiru prihode putem kamata i to je otprilike trebalo tu da se završi. Međutim, banke su listom zaračunavale neke troškove koji zaista nisu trebali da budu tu kao deo kredita. Da li je to bilo 1%, 1,5%, 1,25% i tako dalje. Nebitno je, bitno je u načelu da ta neka naknada nije trebala da se ljudima zaračunava prilikom uzimanja kredita. Jer ako je čovek prošao proveru kreditne istorije, ako je pokazao dobru volju, ako je stavio neki ulog i tako dalje, banka je samo trebala da odradi to tako što će kamatu, znači, naplatiti za taj kredit. A ovo je bila neka uzgridica, ja mislim da su oni najverovatnije razmišljali o tome da je to lak način da se nije im bilo dovoljno kamata, nego još malo i tog ekstra prihoda. Pa onda kad je došlo do toga da je neko se upitao zašto se to dešava, e onda sad idemo unazad. A prosto, izvinite gospodine Kuiziću, prosto je nevjerovatno da Narodna banka, koja je isključivi i nadležan, da kažem tako, faktor, nije se zabavila tim problemom dugi niz godina. Jedini su bili vi i efektiva. Efektiva plus, znači, plus prosperitet, i to je otprilike bio Narodni front. Prosto je neverovatno, jer te banke su na neki način pod ingerencijom Narodne banke, naravno, u zemlji u kojoj ne funkcionišu i posluju. Da, tu je, znači, došlo do, ja mislim, kratkog spoja. Znači, Narodna banka je trebala da onda interveniše. Prvi put kad je neka banka, nego se to nije desilo. I onda kad su ljudi zaključili te ugovore, dešavalo im se da imaju, ne znam, 300, 500, 600, 1000 evra dodatnog zaduživanja. Kako je moguće, oni su to izrazili u procentima. Da. Primer, vi ste uzeli kredit od 10.000 evra, ja sam uzeo kredit od 5.000 evra. I naravno da je kod iste banke jedan isti je procenat, ali su iznosi i različiti. Kakve veze ima procenat na iznos uzetog kredita u odnosu na živi rad i intelektualni rad onog ko obrađuje ugovor i ono sve papire što se tiče koji je to trošak banke? Ja stvarno ne mogu da shvatim, ja slažem se sa vama. Bančina jedina misija jeste da da kredit i da ubere kamatu. Pogotovo kada imamo tipske ugovore. Jeste. Samo se menjaju ime i prezime klijenta, matični broj. Međutim, oni su zaračunavali, znači, taj neki procenat i to zvali troškovi obrade kredita. A koji su im to troškovi? Pa, verovatno, neko da je otkuca na ovome računaru i da uzme neki postotak, a to je taj, znači, koji je bio od 1,25 do 1,50%. Znači, zaista nije bilo osnova da to banke rade,
I mislim da koje god rješenje bude sad pred nama, uključuje možda i tužbe. Jer vidite, ako je neko uzimao 100.000 kredita, znači sa 1,25, to je 1.250 evra. Pomnožite sa 100.000 kredita, pa vidite šta je trošak, koji je to trošak. Znači, to uopšte nije mala suma. Ali to je jednokratna naknada koju dajete, koju vam se odbija, ako nemate da uložite novce od dela kredita koji ste vi uzeli. I na tu jednokratnu naknadu, koliko ja razumem, se naplaćuje i kamata. Naravno, znači... Što je van svake logike. Ja samo ponavljam, znači, šta može banka da nam kaže kad je pitate o tim troškovima postupka? Šta je radila? Znači, jedina stvar na kojoj banka treba da zarađuje novac, i niko to ne spori, znači banka jeste tu da pomogne kad treba, da vam pozajmi novac, da kupite stan, da kupite novi auto i tako dalje, ali u ovom slučaju, znači, to zaista nije bio opravdan trošak. I to je verovatno neko smislio kao još jedan način da se sa jedne gomile para na drugu gomilu doda. A negde će faliti kod mušterija, a negde je pretekao. Tako da vraćanje tog nezakonito zaračunatog troška i trebalo bi da bude pitanje dogovora i razgovora između banaka i klijenata, a ako toga ne bude bilo, i to vrlo brzo, ja verujem da će krenuti tužbe. Već su tužbe krenule. I tužbe, u Beogradu ih ima više. Jeste je već na prvostepenom sudu pozitivno rešilo. I ja smatram da svako ima pravo da svoju imovinu štiti tako što će doći i kazati, e, hoću ovo da utužim, jer ne radi se samo o tim novcima koji nisu ni malo najemni. U današnje vreme, u niskom starogradu. Jer svi smo u stici i samo zbog toga da se napravi, znači, neki, ne bih ja to nazvao precedentom, ali da u trenutku jednom svi zauzmu stav šta i kako se dešavalo sa tim. Jer jedina stvarno zarada koju bi banka trebala da ima jeste pozajmljivanje para. Znači, davanja kredita, davanja pozajmica raznih, znači ti sad oni... Odobrenih minusa i tako da je sve. Jeste, to su kao bankarski poslovi i to uopšte nije u pitanju niti se osporava. Ali ova naknada za ove nazovi troškove jeste bogus, znači jeste lažna neka potreba koja je odjednom izmišljena i ona nije trebala da bude zaračunata ljudima koji su uzimali kredit. Pogotovo u današnje vreme kada banka ima prilike da se obrati kreditnom birovu, je li tako, je li to sve centralizovano i uređeno u našoj zemlji, sad na valjan način, i tačno se vidi ko je od nas koliko zadužen. Dakle, priliku podnošenja mog zahteva za odobrenje nekog kredita, oni očas mogu da dobiju informaciju bez ikakvog troška. Kreditni biro i kaže, Cirilović, vi ispunjavate uslov. Jer to je servis bankarima, znači, koji postoji. I gde je tu trošak? Da li je to trošak 1,5%, 1%, 1,25%, papira onoga koji oni štampaju. Ali radi se o tome da oni zaista nisu imali pravni odnos, pravni osnov da to rade. I to je ono što je najproblematičnije. Uzmite primer, recimo, ako neko kupuje kuću veliku, 100.000 evra. 100.000 evra, postotak taj, pa vidite koja je to suma. Znači, to je tri prosečne plate, možda... Jeste, nije beznačajno. Vi ste radili u Americi, imate iskustvo i, što kažu,
nećemo više, samo navikli smo, kakva je situacija u evropskim zemljama, kakva je situacija u okruženju. Ja ću vas sad upitati, obzirom da ste radili i boravili jedno vreme u Americi. Jesam. Kakva je situacija tamo, vezano za upravo ovakve stvari? A što se tiče uopšte zapadnih zemalja, uključujući ti u Ameriku, oni su zrele ekonomije i imaju zrele odnose, znači banke prema komitentima, prema svojim mušterijama. I nikome nikad ne bi pao na pamet da izmisli nešto što zaista nije mu mesto tu. To mogu da kažem jer sam kupovao sam i kuće tamo i prodavao i zajmio se i kredite uzimao za auto. To je tamo uobičajeno. Svaka banka pokušava, naravno uvek ima izuzetaka, svaka banka pokušava da podiđe svojim klijentima u smislu snižavanja kamatnih stopa ili dodatnih nekih pogodnosti, kao što je recimo da ne plaćate. Mislim, svega je manje, sve je manje toga, ali još uvek se neke, znači, za nekoga ko ima odličan rejting, recimo kreditna kartica i kamata na njoj se snižava na najniže, na 1%, na 2% i tako dalje. E sad, ako postoji, ako oni na osnovu kreditne istorije zaključuje da taj klijent koji je došao da traži kredit nije baš neki kvalitetan klijent, oni onda takođe, znači, se obezbede. Jeste, obezbede se da li je hipoteka, da li je... Što i kod nas rade, naravno. Jeste, naravno. Ali hoću da kažem da to je zrelo tamo tržište i niko se ne bi, ja verujem da se niko ne bi usudio da tako nešto uradi, da na osnovu svoje mašte odjednom vam uštine 1.000 evra. Tako da, ja ne kažem opet, znači banke imaju svoj legitimni razlog za postojanje i bez banaka ne bi bilo ni privrednog rasta, ne bi bilo trgovine i tako dalje. I to je stvarno važna jedna funkcija u jednom društvu, ali ovog puta su pali na sitne pare. Znači, a to je moje lično mišljenje, naravno, a ne prosperiteta. Dobro, i kao stručnjak. Ovo su stvarno sitne pare koje su na kraju krajeva, kažu ekonomisti, 100 miliona evra bili. Pa vidite da li je to sitno, pogotovo za nas, potrošače koji smo na ivici, što kažu, egzistencije i socijalno ugroženi i tako dalje. A mogu tek misliti... Uglavnom se krediti dižu da bi se spasli, digneš jedan kredit da bi izmirio drugo obaveze i tako dalje. Pa vrtiš. Ne radi se samo... Ima toga i u Americi, verujte mi. Da, ali nema ovog nameta, kako smo zaključili. Znate šta u Americi redovno radi, znači ponude... Imaju sve podatke, znači iskreno, i postoji registar i kredita i svega ostaloga i ponude vam samo 1,5% manju kamatu. Pa pazite, na 100.000 nije šal. Naravno. I ljudi onda, znači, prebace to na drugu banku. Eto, kod nas nemaju obavezu uopšte da se na taj način takmiče i da obezbede više klijenata kada je država dozvolila, odnosno Narodna banka, jer druga institucija ne postoji koja vrši nadzor, je li tako? Narodna banka je alfa i omega i ona treba da ukaže na sve propuste bez obzira, a ne da poltroniše svakoj banci koja se, eto, registruje po nekim stranim imenoma, ko zna koji tajkuni je naši države i tako dalje. Dakle, nama je u interesu da zaštitimo potrošače i, što kažu, i iz ove oblasti. Međutim, malo da napravimo paralelu između zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga i zakona o obligacionim odnosima. Dakle, ja ovih dana slušam odbranu ove bankarske strane, da to nema osnove, tako neko potraživanje. Da, sad želeo bih da vaše stručno mišljenje istaknete šta je starije, kokoška ili jaje. Dakle, mi smatramo da je zakon o obligacionim odnosima krovni zakon. Krovni zakon, jasno. I da je zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga, na kraju krajeva i kasnije i zaživeo u Srbiji, a drugo, on je manje, da kažem tako, snage.
Pa dobro, mislim, on je specifičan, znači, za tu oblast. Jeste, ja vidim da se oponenti koji predstavljaju banke ili interese banaka samo pozivaju na zakon o korisnicima finansijskih usluga, a zanemaruju odredbu zakona o obligacionim odnosima, gde postoje dve strane ugovornice, gde druga strana ugovornica je u neravnopravnom položaju, odnosno štetna odredba je potpisana. Pa nam objasnite vezano za ovaj praktični deo kada dođe do sudskog spora, ja tužim banku, tražim, vršim moje potraživanja redovnim sudom, iz perioda, ne znam, bez obzira koji sam kredit digao, da li je to bio stambeni kredit, da li je bio potrošački kredit, da li je bio agrokredit i tako dalje, tu gledao se da znaju, ne radi se samo tu o švajcarcima, nego se radi o svim kreditima, odnosno u svakom slučaju kada banka zaračunava namet, naknadu za obrađivanje kredita. Paralela između ova dva zakona. Koliko su oni u pravu što se pozivaju na ovaj drugi zakon, a koliko smo mi u pravu što se isključio, ne samo isključio, nego u vezi sa ovim, da li su odredbe suprotstavljene? Nisu, ne bi trebalo da budu. Znači, ja još jednom ponavljam da je zakon o obligacijim odnosima, znači, vrlo važan propis na osnovu kojeg se u stvari trguje, rade bankarski poslovi, rade investicioni poslovi i tako dalje, a postoje i onda podzakonski raznorazni propisi, uredbe i tako dalje, koje detaljnije regulišu tu problematiku. Znači, kad to kažem, to samo znači da svaki propis koji je donet, znači, u tom domenu, znači, u domenu finansija, jeste propis koji je najozbiljnije i najjednostavnije rečeno obavezujući. A među tim propisima, pogotovo ne u zakonu o obligacijim odnosima, ne postoji ova naknada. Znači, ja opet se vraćam, već ponavljam treći put, banka može da zaračuna kamatu, a ništa drugo osim toga. Eto, gospodine Kuviziću, hvala vam na... Jer je banci, znači, osnovni posao, osnovna delatnost da, znači, se bavi kreditima. Jeste. Pošto je ovo živa emisija, mi uvijek uključujemo koliko je moguće gledalce koji mogu da postave pitanje i daju svoj komentar, pa bi zamolio režiju da oslobodi moguće telefonski poziv. Prosto nevjerovatno koliko nam je vreme brzo proletalo, ne mogu da verim, evo, ono što ste vi rekli, pa šta ćemo mi pričati sat vremena, vidite koliko... Ima za priču. Ima mnogo toga. Ima za priču. Dragi gledalci, možete se uključiti u program i ja bih vas molio, obzirom da u praktičnom delu imamo problema sa vezama, gledalac kad se uključi, on čeka i pita da li me čujete, da li me čujete zbog mikrofonije. Da, da, da. Neka samo stišaju televizori, nek ne obraćaju pažnju, ja ću klimnuti glavom i da ne gubimo vreme. Tako da, evo, mi ćemo najvjerojatnije uskoro, kad dobijem signal iz režije, uputiti. Mi, dok ne dobijemo vezu, da kažem, evo šta je paradoksalno, ja dobijam poruku, pošto sam i ja zadužen, kao i svaki običaj, što kažu građani Srbije, kad god treba kredit da mi se rata, što kažu, skine, 3-4 dana ranije me obaveštavaju, poštovani, vaše dosta rata. Da obezbedite dovoljno novaca. Ili čak i za 100-200 dinara, ako se duži. Izgleda da imamo gledalce na ovdje. Dobro večer, izvolite, uključeni ste u programu. Da, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Slušajte, imam pitanje za vašeg uvaženog sagovornika. Izvolite. Ukoliko dižemo kredit od 100.000, ne govorim u dinarima, nebitan iznos, od toga kamata je 80.000. Banka prvo naplaćuje, odnosno naplaćuje svoju kamatu, pa tek posle dolazi na red glavnica, je li tako? Jeste, to je generalno. To je tako, to nije ništa protiv, zato to već ste spominjali
dešavanja na zapadu, odnosno u Americi, jer tamo banke to isto rade. Prvo naplati svoju kamatu, pa onda se otplaće glavnica. Pa zavisi od kredita, kakav je kredit, za koju svrhu? Pa recimo kredit za kupovinu auta ili već kupovinu... E tu nije baš taj slučaj koliko ja znam, ali možda su i menjali nešto, ali u principu, znači, za te neke kapitalne stvari prvo ide tako, kamata, pa onda glavnica, a za ove druge manje kredite obično je obrnuto. Glavnica pa kamata ne. Da. Ne, nije. Znači, prvo zaplaćaju kamatu, pa onda glavnicu. I šta se dalje dešava? Ako hoćemo taj isti kredit da refinansiramo kod druge banke, mi opet plaćamo prvo kamatu, pa onda glavnicu. Što znači da glavnica ko zna kad dolazi na plaćanje. Znači, govorimo o kreditima koji nisu kapitalni, nego recimo za kupovinu auta ili da već neke sitne stvari. Da, da. Je to u redu? Pa šta znam da vam kažem, mislim... To je politika banke. Jeste, banka svaka... Banka prvo sebi naplati kamatu, pa onda po glavnicu. Pa sad ja ne bih degeneralisao, ali bi dozvolio možda i mogućnost da se to tako i dešava. Pa čekaj, ali dešava se, pa ja vas pitam da li smo mi... Pa mi ne znamo, znači bankari su tajanstveni uvek. Vi morate pročitati pre svega vaš ugovor, što niko ne čita. Hvala vam. Niste mi dali odgovor, ali hvala vam. Pa najvjerojatnije ćete dobiti u vašoj banci, izvinite, ali eto nismo bili u mogućnosti. Dobro večer, izvolite, ako se još neko javio za reč. Dakle, to su te dileme koje potrošači, odnosno građani imaju, ali je naša loša navika što ne volimo da čitam. Mi umjesto da uzmemo ugovore, bilo koje ugovore da je u pitanju i da ga proučimo, i da vidimo ono što je nešto malo usitnjeno slova ili boldovano, tamno i tako dalje, što je vrlo važno, to nas kasnije... Sitna slovca. Jeste, ubija u pojami. Kad dođe do sudskog spora, naravno sud samo ceni materijalni dokaz, a materijalni dokaz je ugovor koji je teško osporiti ukoliko ga nismo u dovoljnoj meri razumeli. Imamo gledaoca. Dobro večer, izvolite, uključeni ste u program. Dobro večer, izvolite. Ne znam da li je gledalac i dalje na vezi. Ako nije, sačekat ćemo, nek pokuša ponovo da se uključi. Dakle, to su ovako veoma bitne stvari i što se tiče ne samo banaka, nego što se tiče i svih ostalih, što kažu sfera života i ono što nas opterećuje. Imamo mi raznih tih legalnih i regulisanih dažbina. Nažalost, evo, imate jedan banalan primjer koji nema veze sa bankama, ali ja sam sada prisjetio. Naprimjer, Republička agencija za energetiku odobri fiksni trošak, na primjer, za energetski subjekt. Primjer, distribucija gasa. I kad vi dobijete račun, vi vidite kao fiksni trošak koji je na mjesečnom nivou, odnosno na godišnjem, pa podeljen na mjesece. I kad pitate šta je taj fiksni trošak vezan za distribuciju gasa, to vam je, kaže, obrada računa, istavljanje računa, potpisivanje ugovora i koje kakve druge budalaštine da tačno atakuje... A svakog meseca. Svakog meseca kao... Potpisivanje ugovora svakog meseca. I to su neke besmislenosti koje nadležni organ, nažalost... To je mambo džambo, što kažem. Strašno, pa pokušao sam da napravim neku paralelu između ove dve stvari. Tako da moramo zaista i kao potrošačka organizacija, kao građani, kao potrošači da se borimo protiv svih tih anomalija. To jedino možemo ukoliko se u dovoljnoj mere edukujemo i podižemo svest. Ako se ti subjekti raznorazni iz financijske industrije, znači, lepo i pristojno ponašaju prema nama, onda i mi ćemo isto tako. Međutim, dešava se, ovakve stvari se dešavaju i... Treba narod da zna. Naravno, naravno, pa zato i služi ova misija i mi. Izvolite, poštovani gledaoči. Dobro večer. Dobro večer. Budite ljubazni. Imam jedno pitanje koje advokat, ako može da odgovori. Ako bude mogo, da. Informacija, informatika, kad utuži nekoga, a nema sklopljen, potrošač nema sklopljen ugovor, ni sa informatikom, ni sa toplanom, ni bilo čim i tako dalje, oni se pozivaju na zakon o obligacionim odnosima. Kako to, kad nema druge ugovorene strane,
kako se onda mogu uopšte pozivati na obligacione odnose? Evo, ja ću oteti reč od advokata, obzirom da sam u materiji, bojim se da nešto ne bi ispustili. Vaše pitanje je vrlo, što kažu, konkretno i mnogobrojni potrošači ovo pitanje postavljaju. Nažalost, odgovor sledi na sledeći način. Postoji zakon o komunalnoj delatnosti koji je regulisao da se komunalna delatnost uređuje odlukom lokalne samouprave. Dakle, odlukom Skupštine grada, odnosno opštine, i na osnovu te odluke faktički se nema obaveza da, na primjer, javno preduzeće informatika ili javno komunalno preduzeće koji pruža usluge od opšteg ekonomskog interesa da potpisuje i sklapa ugovore sa potrošačom, odnosno korisnikom njihovih usluga. Dakle, to je zakon o komunalnoj delatnosti preneo na lokalnu samoupravu i tako je uređeno. Te iz tih razloga mi ne potpisujemo ugovore sa pružavacom usluga, niti sa objedinjenom naplatom, odnosno javnim komunalnim preduzećem informatika, a oni potražuju određene, što kažu, naša dugovanja koje imamo kao potrošači na osnovu zakona o izvršenju i obezbeđenju u skladu sa zakonom o obligacionim odnosima i drugim propisima. I to je jedna procedura koja je propisana zakon i zaista tu se ne može ništa učiniti, jer je sve zasnovano na zakonu o komunalnoj delatnosti. Kiriloviću, da. Ovako, da li me čujete? Čujemo, slušamo. Da, da. Toplana, odlukom Skupštine grada, ja mislim u objavljenom službenom listu 105, ne znam iz koje godine, je tačno propisano, ne mogu tačno setiti koja je odredba člana te odluke Skupštine grada, ja mislim da je odredba člana 29. Lepo stoji da toplana mora sklopiti ugovor sa potrošačem kod utroška, po utrošku da se naplaćuje, a ne po kvadraturi. Međutim, oni to nikada niti urade. Kod toplane je to drugi slučaj. Kod toplane je nešto drugo, advokat će to da pojasni. Pa, informatika u stvari nema proizvod. Proizvod informatike jeste objedinjena ta neka naplata raznoraznih komunalnih potraživanja od građana. I po tom osnovu oni posluju, boga mi dobro, pošto sam ja radio par predmeta gde je informatika bila tužena, znači informatika radi nešto što bi svaka ponaosoba ova javna preduzeća radila. I jeste tu možda i neka ušteda i tako dalje, ali oni vrlo često imaju i grešaka u svom radu u smislu obračuna, a dešava se i da se zaračunavaju i kamate kaznene i tako dalje. Dobro, gledalac je uglavnom bazirao se na ugovore koji treba pojedinačno, smatra da pojedinačno treba da potpiše svaki potrošač, odnosno korisnik usluga. I to bi bio veliki posao zaista, ali ja se slažem da bi to bio najpravedniji način. Još uvek je to u skladu sa zakonom o komunalnoj delatnosti, a sva javna komunalna preduzeća koja su pod ingerencijom lokalne samouprave imaju prefiks komunalne delatnosti, prema tome mislim da sam objasnio. A sad što je nama želja i što smatramo da bi to trebalo drugačije da bude i da bi možda jeftinije bilo da nam se istavljaju računa o svih pružavaca. Mislim da ne bi možda i bilo. Da, sad opet to je sve pitanje. Dakle, imamo gledalce, izvolite. Ko se javlja? Dobro veče. Dobro veče. Pozdravljam vas i vaše goste. I mi vas. Hvala. Ja sam nešto htela, pošto rekao da je radio u Americi. Mene interesuje kako on ima mišljenje o gospodinu našem predstavniku Vujoviću. Gospodinu Vujoviću koji živi u Americi, a dolazi kod nas, sremena na vreme, kad mu treba, i onda tumači zakone u banci sa gospođom Tabaković i on nama predstavlja neke samo zakone koje verovatno su u skopu zakona koji... Mislite na resornog ministra? Objasnite mi, molim vas, samo vaše mišljenje. Hvala lijepo.
Hvala na pitanju, teško je dati mišljenje u ministru. Iskreno, ja ne bi se bavio time. Gospodin Vujović radi svoj posao, kako ga radi, tako će ga istorija zapamtiti, to je u najkraće. Jeste, i ovo nije politička emisija, ne bismo na ta pitanja da odgovaram. Izvolite, ako se još neko javlja, evo pri kraju smo emisije, imamo još par minuta, ako budemo mogli još da uključimo koje gledalce. Dakle, evo vidite, ljude sve više brinu komunalne usluge i sve to, izgleda da nismo mnogo zaduženi, da nemamo kredita, ili je to slučaj samo u Novom Sadu i u Vojvodini, dok ovamo u ostatku naše voljene Srbije, boga mi se, dosta tužbi podnosi po ovom pitanju koje večeras tretiramo. Ja samo hoću... Imamo gledalce, izvinjam se, pošto oni uvijek imaju prednost. Dobro. Izvolite, u programu ste. Halo. Da, izvolite, dobro večer. Dobro večer. Jedno pitanje za vas, pošto smo bili oko kredita, pa smo se sad malo raširili na strane. Ja bi dao jedan konstruktivan predlog, ne znam da li to pije vode i pravnik će me kaže. Da li mi kao onda Unija potrošača možemo da napišemo notu ovoj BABI, a to je Narodna banka ove Srbije, da ona izda nalog svim bankama koji su prevarili klijente koji su sklapali ugovore tako. Ali je ovako, ako svaki bi bio od nas za sebe bude tužio banku, to će da se razvuče na sve strane i banka će da ima troškove, a i mi ćemo da imamo troškove. Aj sad ja ću da probam. Znači, u ZPP, u zakonu o parničnom postupku, postoji jedan odeljak koji se zove, da ga ne citiram tačno, znači radi se o potrošačkim sporovima. I ti potrošački sporovi naravno spadaju u obligacione odnose, a to su baš ovi, znači, potraživanja javnih preduzeća, banaka i tako dalje. I smatram da ima mesta, znači, da se tako nešto uradi, grupna tužba, to stoji isto, znači, u ZPP-u, nije često rađena, ja je nisam nikad radio, možda je samo u par slučajeva bila upotrebljena, ali to bi bila zaista možda neka alternativa za pojedinačno tuženje. Nažalost, Ustavni sud je kolektivnu tužbu proglasio kao neustavnom od 2013. godine, tako da ovo gledalo što postoji pitanje, teško je moguće, a s druge strane, mislim na Narodnu banku da se obraćamo, naše kolege iz organizacije potrošača Efektive iz Beograda, koje se dominantno bave ovom problematikom, su nekoliko puta sastali sa predstavnicima Narodne banke, čak i vršili proteste pred vladom Republike Srbije zbog ovih svih, pre svega zbog švajcarskih kredita, a usput vezano i za ove naknade za obradu kredita. Tako da, prosto je nemoguće bilo šta učiniti u ovoj atmosferi, u ovom ambijentu, bez pojedinačnih tužbi. Dakle, svi treba da tuže, koji god imaju elemenat za ovo. Mi kao organizacija potrošača stavljamo naš pravni tim vama na usluzi. Možete nam se obratiti u savjetovalištu Bulevaru Slobodana Jovanovića broj 30 u Novom Sadu. Možete nas kontaktirati mailom ili telefonom. Doneti vaše ugovore i naš pravnici, odnosno advokati, će vidjeti da li ima elemenata za tužbu. Dakle, mora se ići sa pojedinačnim tužbama, drugačije se ne može ostvariti svoje pravo. Jer taj neki prihod banaka se računa oko 100 miliona. E sad je vreme da se tih 100 miliona vrati ljudima. To je otprilike moje... Izvolite, javite se pa ćemo vam sve pomoći što bude trebalo. Ima li još ko od gledalaca? Ako ne, morao bih privoditi ovaj emisiju u kraju. Dakle, mi se zalažemo da postoje kolektivne tužbe, međutim, to još kod nas u zakonu nije dovoljno definisano, odnosno nije uopšte definisano, Ustavni sud je rekao, nema kolektivne tužbe i tako dalje, pogotovo što se tiče finansijskih ovih transakcija. Zato imamo u potrošačkom, samo da kažem, delu da kolektivno se pokreće postupak kod resornog ministarstva, trgovine, turizma, telekomunikacija, ali pitanje koji su efekti pokretanje tih postupaka. Dakle, imamo još jednog gledalca i ovim bi završili večerašnju emisiju. Izvolite, dobroveče, uključeni ste u program. Dobroveče. Izvolite. Ja imam malo problem sa tim bankama. Pričajte, slušamo vas. Nemojte obraćati pažnju na mikrofoniju. Aha, ok. Primio sam, dobro, imao sam dozvoljeni minus u banci, imao sam
plaćanje, imao sam čekove i sve je bilo dobro dok sam radio. Međutim, kad sam ostao bez posla i trebao da sravnim sve to na nulu, sve je prešlo u nedozvoljeni minus. Od toga je prošlo možda 2 godine. I sad, oni su mi slali opomene, slali su svašta nešto, ja sam otplatio jedan deo, ali čemu ja mogu da se nadam dalje? Otplatio sam u stvari glavnicu koliko sam bio dužan. Pričajte, nemojte slušati svoj glas u odjeku. E sad šta ja mogu da očekujem od njih, jer mi ne stiže ništa na adresu, ne stiže mi nikakva turba. Verovatno će stići nešto, i to prilično brzo. To što ste vi osnovni taj dug regulisali, ono što je prirast, znači tom dugu, jeste ta kamata koju ste imali za tu pozajmicu, ta će kamata znači samo uvećati taj iznos duga. Ja bih vas molio u pojedinačnim slučajima, slobodno nam se obratite, donesite ugovore vaše, obratite se u Savjetovanje potrošača Prosperitet, stojimo vam na usluzi, pa ćemo konkretno vidjeti koje su mogućnosti da vam se pomogne i tako dalje, tako da, što kažu, nismo u mogućnosti odgovoriti na konkretna pitanja bez dokumenata i adekvatne, što kažu, dokaza. Dakle, dragi gledalci, obzirom da je već isteklo vreme za našu emisiju, našem poštovanom gostu, gospodinu Kujiziću, bi se zahvalio na doprinosu u razrešenju ovaj tematskih stvari koje smo imali večeras. Ja bih vas pozdravio i poželao laku noć i prijatno gledanje televizije Kanal 9 ukoliko vam se ne spava. Vidimo se u naredni petak sa nekom drugom temom, sa opet nekim kompetentnim gostom. Hvala vam na poverenju, uz zdravlje i živi bili.